I onda ide, kako si? Tako je, ajmo još jednom, vi samo. Mi idemo da spojimo, dobar dan, kako si, okej? Okay? Ali svi u isto vreme, može? Znači da smo rekli, ajmo, 3, 2, 1 i... 2 minuta. Šalim se, šalim se. Je znamo sad sve ovo iz početka. Hajde bude savršen. Jel može? Nije teško. Nije teško. I mislim, bilo bi dobro da... Tamo ne. Gore? Lagano, slow motion. Slow motion. Slow motion. Pratimo drugaricu, sada jedan pokret. Koji god želiš, pa prijavila si se.